Da se možda pronađu u tvojim mukama pa da znaš. Da si u majicu i kažeš šta te muči. Brate, meni je jedno rame spušteno. Jeste. Dobro. Ne znam da bi ti to mogu kako to već ide. Vidim, da. To ti ide iz vrata, da znaš. Sad ćemo sredimo vrat i rame će se sredi. Sedi slobodno. Opusti se. To. Nije strašno. Sad ćemo nađemo gde je žarište, da vam sobe. Te obe ovo osjećaš, a? Pa... Te boli ili? Pa ne boli, znaš, meni je to tako ceo život. Da, ne sme da znaš. Da, i može se desiti bukvalno kad izađeš iz majke, da te ovi pogrešno izvuku doktori, znaš. Pa izgleda da jesu. I da zajebu. Bez vezanja. Odmah su me pogrešno. Nije strašno, ne ništa. Samo nisi jednostavno nikad to uspio da rešiš. Pa nikad, znaš da učim ceo život, brate. Sad će vidiš kako je prosto. Ali super ti ajde da ti generalno okej, malo uče na levo više. Otišao mi trap, bre. Trap, jeste trap. Pazi, imat ćeš zadatak njega da vežbaš posle. Ja ću ti pokazati koje vežbice. I morat ćeš da jačaš taj deo, jer on ti drži i ruke i vrat. Pa brate, krenuo sam nešto da treniram, jer to kao nije mora, neće... Pa gle, aj prvo ćemo korekciju da ubacimo. Možeš da treniraš, nema preteruješ, ali prvo da ti se ispravi muskulatura. Da ti bude sve na svom mestu i da radi sve kako treba. Razumeš? Jer ti sad ako preteruješ, a ne radi ti, na primjer, ovaj mišić, tebi će neki drugi da povlači, što nije dobro. Razumeš? I možda napraviš štetu. Naravno, trening je generalno uvijek dobar, ali u ovom slučaju polako, razumeš? Korektivno da sve vratiš kako treba i onda. Ako tebe neće, možda će iz prve već da se primi, ja mislim sve kako treba. Probaj da se opustiš, ide ovo ka mozgu malo, a? A ide. Ne boli previše? Ma ja. Nije preko? Nije. Kako je mekši sa levi, a? Šta kaže kolega? Pa kaže da mu je bolje, i njemu i ženi. Da. Pa ja to učim ceo život i on tamo na ovaj, kaže, bio kod tebe i rekao, aj tamo nija da dođe. Kako će da odreaguje? Da. Tebi će biti još bolje od nas, sad će vidiš. Završi.
blizu kao levo, da. Pa nemam pojma, brate. Znam da mi je to jedno krivo. I ne znaš koje ti u stvari bilo. Da. Ja mislim da je to desno, to baš što mi je. Ali viš koliko je mekše i opuštenije od ovog. Da. Evo, kreni se na leđa. Ovako? Izvini, na stomak. Ruke sa strane, malo nazad drži, da lepo ubaciš glavu. Da opustiš vrat. To, ruke, ramena, ceo se opusti. To. Kako ulazi, vezi malo sile, a? Nije ti ovo spušteno, ali ti ovo podignuto. A sad udah, izdah. A još jednom. Ništa ti ne puca. Jedno 6 puta je pucao, a? Pa da, čuo si. A sve je to super. Prije, da. Da. Viš razliku. Da mu jedna kraća, jedna duža. No? Da. Tek kad se okrene će da bude još veća razlika, vidiš. Osjetio si kad se vratila. A nešto je puklo. Danas jedna malecka što je bila 12 godina. I ja vidim Karlicu nje na mestu, puklo je kao nuklearna bomba. Mama je, sad kad smo joj rekli da idemo, mislim, ja njoj kažem, ona je bila slomila Karlicu pre 2 godine. To jest, nije 2 godine, mislim da ima više od godinu dana, ali nismo znali da je uopšte polomljena. I kako se zove, inače ima osteoporozu i sve to, i kostke su i katastrofa. I padne onda u Borči i slomi se i tad odu. I 2 mjeseca Boga mi jedno bila kod kuće i ništa nije ono. I išli mi kod nekog kiropraktičara u Mirjevo, na Mešton, nju vamo tamo, kao znaš, ništa ne pomaže. Master dolazio, fizioterapeuta, ništa. I odu na klinički, ode on s njom i s njime i kaže, pukla na 3 mjeseca. I ona sad kaže kao, da idem ja samo, šta, da ideš čovječe kad... Pukla. Da, a kad je to snimljeno? Pa
Pa i sad je opet prije 2-3 mjeseca smo opet bili na Magretnoj i dalje je... Polomljena. Da, nosila onaj Čekaj, mider. dobro, ali je lepo srasla. Znaš šta je fora? Iskreno ne znam kako će to, jer je ona jutros opet pala. Jer nema uopšte sad, mišići su joj, da. Dovedi je. Veruj mi, znači... Mislim, možemo da, ako možeš da joj pomogneš. Pa to, jel znaš zašto? Ako nije na dobrom mestu, onda ne može da sraste. Da, zašto se pomera, ona I još plus objasnija, se pomera. da. Znači, poenta je da se namesti na dobro mesto i onda može da zaraste. A ako ima viška koji nije dobro srastao, to mora se skine. Bukvalno moram da razbijem to, da bi moglo srasti kako treba. I rekao sad bili baš kao doktor, kao... Fora u tome da moraš kao da šetaš, a sad ono nema snage. Ne može da šeta kad da. I kaže jedini, kaže za vašu peticu, nemam pojma. Godica je to. Neko kao punjenje kostiju, kao to kod nje u slučaju ne može, nemam pojma šta je, kao druga solucija, neka operacija koju niko u fazonu ne može da izdrži ni zdrav. Da. Kamoli Puci malo nazad da ti brada bude na ovome, još malo kice, to, super, tako, blago, pusti sve, pusti. Pazi, gledaj, ovo je, vidiš, ja samo radim prirodne poteze koji pomažu kičmi da se vrati u svoj položaj i kostima ostalim. Tako da svima je to dobro, znači svima. Da, ne može da joj škodi, znači. Nikako, nikome, ne može da škodi. Znači, ja radim i bebe, radio sam sa 2 nedelje bebu. Lika koji ima titanijumsku pločicu umjesto 3 pršljena. Mislim, znaš, kakav dalje da budeš, razumiješ, ne može... Viš, sila, kakva je sila tebe? Nikakva, da? Okreni se na leđa. A pogotovo kod starijih, ja radim sve na osnovu tela. Kakva je konstitucija tela, razumiješ? Ne mogu primjenim istu silu za bebu ili za njega ili za babu, razumiješ? Ali korisno je svima. Pa verujem, da, ali ako otkud znam da li sme da se uopšte... Jer tad kad smo išli po tog miliju, ono je bilo baš sveže, a nismo uopšte znali da je... Povredilo tako, da. Ma svejedno, i kad padneš ti odmah, ti možeš dođeš, ja te namestim, to telo samo radi. Kao lupam ortopedi, oni vrate na mesto i onda ti imobiliziraju, a tako, oni rade to na duže, na mjesec dana. Ali ja radim na 3 dana, na primjer. Ja kažem ljudima 3 dana odmarajte i onda akcija. Da. Jer mišići posle mjesec dana atrofiraju. I tu nema funkcije. Katastrofa, znači, bukvalno više nije ti je više karlica problem što ti znači... Sad mišići, tetive, dok se to aktivira, mislim, ali može, ona će da vidi odmah promjenu. Znači, odmah, nema šta, mislim, dolazili su mi ljudi... Ali stvarno ovo ima efekta, iskreno, mislim, nemam pojma. Jer u stvari šta ja radim? Ja i nalazim ovakve tačke, više ovo ne sme bude. Više osjećaš malo, to ne sme bude, tu ti je limfni čvor koji ti se zapuši bukvalno dotrova od svega i on pravi grč i mišićima i kostima i kiselniku i krvotoku, svemu. A to ne sme. Ti si mlad pa kao, mislim, ne osjećaš, ali... Ne boli ništa to? Ne. Malo ide na stranu, samo da... sad se vrati. Dobra tačka. Da. Vidiš, jel ne boli previše? Ne.
Sad guraj do ovde. Ja? Guraš ruku do ovde. Ovako, tu. Ja ti pružam otpor. Guraj dotle. Diži. Diži. Diži, To. diži. To, sad vrati nazad. Još 3 puta, to je još 4. Još jedan. To je dobro. Sad ćemo da vidimo samo. Ovdje. To je dobra tačka. Tu malo zateže, a? Sad možda nam pomogneš. Držim u noge, Dobro. ali na stolu, ovdje možeš. Aha. Ne moraš prije, ako samo se nasloniš onako tamo. Da. Digni glavu, spusti. To pusti skroz, slobodno. Diš na nos, spoji zube. To ne boli ništa. Duboko udah, izdah. Opusti sve, a još jedan udah, izdah. Izvuče Celo. Si dobro osjetio? To. Odlično. Nije bolno? Nije. Sad vidimo ovaj deo što se desilo. Već mekšalo, a? Da. Sad ovo. Ima razlike, a? Je. Sad udah, izdah, udah i zadrži i ne pomaži mi. Sada vidimo ovako. Ovako, ideš na kuk skroz. Tu. Ovako. Udah, izdah. Još jednom. Sam i drugo. Ispravljena, savijena. Isto udah, izdah. Još jednom. Još jednom. Ustani ovako. Noge dole. No. Ruke opuštene. Ukrsti tu ruke, Kako znaš? to i prepleti, odlično. Sada pusti glavu, laktove bradu, laktove ramena, to pusti. To držite, ja. Udah, izdah. Još jednom. Opusti ramena, opusti. Pusti sve to, a još jednom. Drži tako. To boli? Pa ne. Nema na baš stres. Ne zbog istezanja samo, ali nije bol. Sad ću ti oba spuštati. Vidiš, bravo. Znači nije bilo ti spušteno jedno, nego podignuto, tako? Razumeš? Nije još skroz, znači dalje imaš ovdje tu taj upalinski proces koji ti je uzrokovao promjenu svega. Ajde ustani, prošetaj malo. Kako se osjećaš? Pa dobro. Jel'
Da negde koči nešto ili si skroz opušteno. Sve uređujem, mali servis. Mali servis, da. Pa da. Bukvalno. Sad ćemo ovako samo brada dole i pipneš prste koliko možeš. Eto, super, top. Čučanj, pete su dole, zadnjica ide nazad. To, odlično. I još jedan samo. Ne boli ništa. Ništa. Topina. To je to, To ti je to. Živ. Jel sad ja?